da samo pre 10 dana prisustujem jednom treningu kad su iz fondacije Divac bili ovde u Pirotu. Okupila sam žene, otišli smo tamo i 2 dana radili smo upravo na tome, na ovom planu koji je od 2021. do 2028. godine. Sve ono što su žene i čule i videle i učestvovale u tom radu, eto, imamo i neke primedbe, pa ja sad ne samo u svoje ime, nego u ime svih tih žena, želim ovde da istaknem da uopšte ne postoji rodna ravnopravnost. To se samo provuklo kroz uvodnu reč gradonačelnika, ono u početku, a eto mi žene kao pokretači promena, kao napravili smo mrežu žena odbornica, pa smatram da je malo više pažnje trebalo da se posveti tome, da ne bude kao pre 10 godina kad je rađen akcioni plan za žene, a čula sam nije zaživeo. Šta sad treba dalje uraditi? Ipak dosta treba sa našim ženama raditi ovde na terenu, treba edukacija, treba osnaživanje žena. Na plan razvoja i sve što je gospodin Mihajlović rekao o postupku izrade tog plana razvoja, kako smo ga izrađivali, na koji način, želim samo da kažem još jednu stvar, da smo mi bili obavezni da do 31. decembra prošle godine usvojimo ovaj plan. Međutim, ja sam bio jedan od tvoraca ideje da slobodno sebi damo još malo vremena kako bismo na najtransparentniji način sproveli celokupni postupak izrade nacrta plana razvoja koji danas pred vama i koji treba da usvojimo. I mislim da smo doneli dobru odluku. Niti kasnimo nešto puno u odnosu na ostale gradove u Srbiji, a mislim da imamo jedan sveobuhvatan dokument koji će kasnije biti konkretizovani sa trogodišnjim planom, a i sa druge strane, ja kada kažemo plan razvoja i ako ga usvajamo na duži vremenski period, mislim da on nije zakucan u kamenu i mislim da će razne životne okolnosti koje su oko nas uticati da taj plan razvoja u nekom dinamičkom okviru verovatno bude menjen. Da govorimo o rodnoj ravnopravnosti, o temi koja je dobila svoj zakon od 2021. godine. Rodna ravnopravnost se po meni nekako podrazumeva. Grad Pirot, mislim, da sprovodi sve principe rodne ravnopravnosti. Ne samo iz zakona, već, kako bih vam rekao, iz nekog nasleđa kod nas. Malo mi je čudno i nepotrebno da mi u strateškom dokumentu, u razvojnom dokumentu, napominjemo da ćemo se držati zakona, što smo ovako imali. Da ima ovakav jedan plan koji će definisati neke prioritete razvoja grada u narednom periodu. Međutim, da bi taj plan bio kvalitetan i primenljiv, bitno je da mi u njemu možemo jasno da vidimo šta mi želimo, u kojim rokovima i sa kojim prioritetima. Ja to u ovom planu video nisam. Na prvih 85 strana je tekst koji je urađen po copy-paste principu. Ja bih ga nazvao po knjizi pokojnog Vukašina Minčića Upoznaj svoj zavičaj, koje smo čitali u 3. i 4. razredu osnovne škole. Tu je iskopirano ono što stoji i na sajtu grada i u mnogim drugim publikacijama, a iza toga sledi, da kažem, jedan drugi deo u kome je najpre napravljena SWOT analiza. Ta SWOT analiza je urađena paušalno, ja zaista ne vidim koji su bili kriterijumi za njenu analizu. Ovde su samo, da kažem, paušalno navedeni dokumenti i neki problemi koje smo imali u ostalom i u planu kapitalnih investicija i mislim da su ovde samo opštinske ove službe dale neke probleme i da je to samo ovako stavljeno bez neke duboke analize.